Ćao svima, ja sam Luka, dobrodošli u novi video. U današnjem videu ćemo igrati Red Dead Redemption 2 online. Želim samo da vam se izvijenim zbog kvaliteta zvuka. Koristim mikrofon na slušalicama. Mislio sam da će mikrofon biti bolji, pošto ga ovako nikad nisam testirao. Ali izgleda da nije toliko dobar. Ali nema veze, pošto ću kupiti mikrofon. Pa hajde mi da počnemo sa nekom kriminalnom misijom. Sean McGuire, jedan od mojih omiljenih likova u Red Dead Redemption 2 priči. Ajde da izaberemo misiju. Šta ćemo da radimo? Hoćemo da uništavamo neke zalihe, da ukrademo konja, da opljačkamo nekog ili da ubijemo nekog. Pa, ja najviše volim da pljačkam. So, you ever meet Cullum O'Driscoll? What a clown. I mean, he's not even really very Irish, but he gives the lot of us a bad name. And a dear pal of mine hates him something proper. And my pal, he's a proper fella. So when the opportunity to rob some of O'Driscoll's boys came in, well, I jumped at it. And I reckon you will too. Should be easy enough. Them buggers can't fight. And I reckon we should make a decent whack as well. There's a coach running from Blackwater to Lone Mulestead. Find it and take it. You'll make me happy, and you'll make my mentor happy. If I ever find the bastard, that is. Good luck now. Znači, treba da opljačkamo one O'Driscolle. Imaju neki vagon koji ide iz Blackwatera i mi treba da ga ukrademo. Ovo bi iskreno trebalo da bude easy, a i Blackwater nije baš daleko odavde. Tako da je GG, ima priču. Planirao sam da počnem da snimam GeoGuessr i Hunter Call of the Wild, tako da ako želite to da vidite, obavezno ostavite like na ovom videu i napišite u komentarima. A ako hoćete da vidite još Red Dead Redemption 2 videa, također napišite u komentarima. Zaboravio sam da se izvinim jer dugo nisam ništa snimao. Tako da samo za to da se izvinim. Žao mi je, ali ne znam, nešto me je mrzilo. A sad ću početi češće da snimam, iskreno. Pogotovo ovako neke gameplayeve ću više snimati, zato što za to mi ne treba toliko vremena. Mislim, mogu ja snimati i 2 puta nedeljno video, ali to bi bili onako top 5. Ovaj Whitetail Buck treba Cripsu da ga odvezem. Dobar je. Ima priču. 3 zvezde, lepo. Samo da se ne obuđavi meso i sve će biti po loju. Čuo sam, evo ih. Stavljaj mašu. Čuo sam da će doći Arthur Morgan u online, ali sad bi ovo moglo biti malo zezno, a nije easy. Ušit, beži. Au. Samo malo konja da ubijem. Pogodak. Ubio sam ga. GG. Sad bi konje trebali da stanu. Opa, GG, ima priču. Beži odavde.
Treba sada da ga odvezem. Negde. Nije toliko daleko, ali 100% će me napadati usput. Odi konj. Tako sam jednom radio misiju za Sadie Adler. Lagano sam ih ubio, bez ikakvih problema. Oh shit. Bolje bi bilo da vozimo, ne da se zezam. Kao što rekao. Di ste ono sam? Ubio sam ih bez nekih velikih problema, ali onda su me 4 napala odjednom, tačnije 5 i to na konjima. A ja nisam ponao pušku. I ja nisam htio da zaustavim vagon, pokušao sam da pobegnem i pucao sam ih. I završilo se tako što sam pao s litice. I onda ako gledate jesam. Oh, fuck, ne, ajde bre majmune. Oh shit. Litica. Fuck. Ok, ovo je bilo lako. Ali sam malo da uništim vagon, tako da to nije bilo nikako dobro. Rivalni igrači mogu da mi ukradu vagon, valjda neće, valjda će biti dobri. To sam primetio u Red Dead Online-u. Imate dobri i loši igrače, nešto u sredini. Imate igrače koji će vas samo napijati i napadati. Ali to su vam uglavnom oni što nisu neki pretjerano veliki level, ali tripuju da jesu. Mislim, ja sam mali level, ali imate jako dobre igrače koji vas neće dirati, koji neće ništa. Ignorisat će vas samo. Ali bolje da vas ignorišu nego da vas pucaju, zar ne? Nikako ne volim ovuda da prolazim, uvijek nešto skrljam. Puno to neko kamenja i vode. Krljam! Idemo rikverc! Ne! Oh shit. Ovo nije dobro. Kako? Kako unazad? Oh! To! Ne! No! Fuck! Shit! Jao, majmune jedan. Okej, malo sam toksičan. Ubijam ove NPC-eve i konje. Malo i ovako malo pucam iz esancije. Slučajno. Odi ks. Hi! Supplies are running down fast. Okej, gde si lunjo? Cigane moj. Mazi ga. Trenutno ne igram toliko puno Red Dead Online, ali ako stvarno budu li dodali Artura Morgana, hoću. Daj pivo. Gdje si, Crispy? Dobar ti je drip. Ne sviđa mi se kako me gledaš. Ubio sam mu i konja.
moje prazne džepove, vetrovi mi prolaze, a kroz cipele kiše jesenje. O, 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 to, o, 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 prazne džepove, vetrovi mi prolaze, a kroz cipele kiše jesenje. O, o, o. Jo, ko si ti? O shit, promašio sam. Majmune jedan. Kako mene ljudi mrze. Vidite, svi me napadaju. Svi me napadaju. Hejtuju me samo zato što imam ovako cool brkove. Mogli bismo da opalimo... Mogli bismo da opalimo jedan selfie ovdje. Fuck out of here and go to the Tako je, Walter White Sigma edit. Hasam pasulj, pušim cigare. Da vidite kako ja preskačem ogradu. Op, op. Konju, jesi živ? Dobro je. Ne, konju, samo da znaš, ne moram o ovome da kažemo Sadie, a ni Jacku, onom, kako li se zove? Johnny. Ovo bre, majmune, ne smiješ ti tako meni da se obraćaš. Majmunčina jedna. Lov. GG, pa u tome sam dobar. Okay. Can you help me with this? Should be clear, I hope. Jo, kakav Karin Lake. What the fuck? Možda vuk. Možda medveda. Ne stari da ću loviti medveda. To je on baš čuči onda. Jo, vidi leš. Mogu da ga inspektujem. Okej, to je čudno. GG.
fuck? Pa moj konj. What the fuck? Lik je predao pušku koju blizu. GG, ne mogu da inspektujem, ne mogu ništa. Ovaj, Pinsling Vision. Oooo, ne seri, jeste medved. Brate, ja ga čujem. Daj, hasaj ti ovo. Jo, ne seri, još jedan mrtav konj. Ne da kucaš. Vidi, budem li vidio ovog medveda ima da ispraznim ceo šažer na njega. Imam 20 minuta da ga nađem, to je realno GG. Okej, morat ću da podsavim da je on udaješ. Okej, pa je udaješ sam. Možda budemo spraviti da ga naći. Koliko je mene u stvari brat. Ovo je strašnije brate od Evok Hunta u Battlefront 2. O! Čujem ga! Gdje si cigane? Čujem te! O druže. Gdje druže, čujem ga! Zašto ga čujem? Neću da ga čujem, what the fuck? Ja neću sa konja da siđem, a kamoli pušku da vratim na mjesto. Te druže, čujem te! Gdje si? Gdje si? Pokaži se. Druže. What the fuck? Ne. Noise? What do you mean noise? Čuo sam buku svo vrijeme, what the fuck? Aaaa! Sjedi ovo! Umri, umri! Aaaa! Ajaj, druž. Bilo je zezno, bilo je zezno. Veliki. Ajoj, ovo je bilo malo zastrašujuće.
sjećam se, tu je di me zaskoči onaj, u prvoj misiji di vas zaskoči onaj Old Risk. By the way, ako ga pustite kao što sam ja, opet ga vidite u misiji di im napadnete kamp, onaj kao, naš. Ajde bre, čuti konjinu. Jo! Ne seri! Koliko zlata? Ne seri! Ne! Koliko? Druže, vidi, ja sam Luka Rothschild. Ne, ništa, ne smijem još da odajem tu tajnu. Vidi, koliko? Ne se... What the fuck? No way! What? No way, brate. What the fuck? GG. Nema šta, pravi sam lik. Good game, brate. Ne, seri. GG. Ovoliko golda nisam dobio ni na Halloween eventu kad je bilo dal duplo i troduplo golda da se dobija. Jedino kad dobijem više golda je kad nađem mapu. I ono kad je bio Halloween event. Are you serious right now, bro? Ovoliko golda nisam dobio ni na Halloween eventu kad je bilo dal duplo i troduplo golda da se dobija. GG, brate. Legenda sam i nema šta. Najbolji igrač Red Dead Redemption Online-a. Ako neko od vas ima PlayStation i Red Dead Online i želi da mi se suprotstavi, pošaljite mi poruku na Instagramu, bit će u opisu, pošaljite mi u DM ili na Discord, možete i na Discord, i vidjet ćete koliko sam ja zapravo dobar, vidjet ćete koliko koji sam ja sam, druže, nema, šta, ja sam najjači igrač Red Dead Online-a, nema šta, ako je iko od vas želi da mi se suprotstavi, šaljite mi ili na Discord ili na ovaj Instagram i onda ćemo da vidimo ko je prava legenda. Okej, šta ćemo? What the fuck? Okej, imamo opcije. Hoćemo mašinu za sudove ili ćemo mašinu za sudove iz Jugoslavije? Idemo sa mašinom za sudove. Možda dobijemo neki dodatni ofer. Za to, kao, znaš, kao je, begi. Možda neki dodatni ofer za, pošto nova mašina za sudove više par. Kako to? Ali znate kako kažu? Lepo su oni rekli u ledenom dobu 4. Što starija koka, to je bolja supa. Sapni. Ne! Nisam to trebao da kažem! Aaaa, ne! Ajoj, druže, ako neko iz mog razreda bude pogledao ovaj video, gotovo je. Nema šta, cancelovan sam. Pošto brat PewDiePie.
Zaboravio sam da napomenem da sve što kažem u ovom videu je samo šala i ne pokušavam nikoga da uvredim i ne mislim ono što sam rekao. To je bila samo šala da bih bio šašav. Ništa od ovoga što sam rekao ne mislim, to je samo šala da bi bio šašav. Samo ono da Beograđane mrzim i da želim da ih uvredim, to nije nikako šala, to je GG istina. Ovo mi ide revolver u glavu. Headshot, GG. Da daj. Brane, seri da niko nije čuo. Oh shit! Ja nju treba da čekam, ja ne treba da pucam, ja ne treba da pucam! Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Jo, zar nisam već uhapsio jedared? Jo, eno je! To si ti ženska, ti mi trebaš, tebe neću da ubijem, tebe ću živu da odvedem. O, GG! Vidi ona! Vidi, jaoj! Jao, hvala ti druže, hvala ti ženo, ti si mi sad najbolji drug. Vidi, ja sad tebe samo pratim, jo, pošteno. GG, ja tebe samo pratim, oni mene neće stići. Trebalo je si tamo ostati sakriti ili da pobegneš kroz zadnji izlaz. Ali ne bi ja bežao dok... Nije tvoj problem, jao, pa ovo ti je problem, jao. Tamo ćeš i da završiš, bre, cig. No way indeed, no way indeed. Nije valjda da bežiš u Valentine, pa tamo nećete... Jo, neće lašu da baci! Jo! Okej, sad radi. Jo, nemoj u Valentine! Tamo će sad da me juri neko, 100%. Sad će 100% Murija da te spašava. Nemoj mi to, nemoj pod voz! Nemoj pod voz! Ima razloga da živiš! Ima razlog da živiš! Nemoj pod voz! Ma čuti, bre, žena. Ma čuti! Dobro je, barem neću pod voz. Nije tvoj problem. Au, ali mislim da ovo jeste tvoj problem. Hog taj. Hej! Ne smiješ to da mi kažeš! Ne smiješ da psuješ! Bra, kako lim stvari imala. Za kriminalca stvarno, nevjerovatno. Vidio je nabežala u zatvor! A dobro, onda ćemo se malo podružiti. Shit indeed, šta da ti kažem. Jel staneš ti u to? Fuck, ne mogu da te bacim. Jooo, gdje si, ba to? Ma čuti, majmune! Alo, nemoj da te slučajno pregazio. Slučajno nemoj da te pregazio. GG bro, GG. Imam ti. Idemo ja i ti na naš prvi sastanak. Daj mi jedno piće za mene i za moju devojku, ona nam je prvi sastanak. Daj da vidim to lijepo lice. Ao, prljava si. Moramo da te okupamo. Opušteno, ima vremena, opušteno. Volim i ja tebe. Idemo da okupamo devojku moju. GG, najjača devojka. Plači mala, plači! Ostao sam na rači!
Jo, pa daj ja nju ako ubijem, svinja će izjesti. Ali ja neću nju da ubijem, nju hoću da je okupam. Tamo ima da je okupam. GG bro, GG. Izvini, ali moram samo da te okupam, prljava si. Mislim, ne kažem da si ružna, samo si prljava. Pošto si mi devojka, voleo bi te i da si gusenica. Samo se šalim, ne volim te, koristim te zbog pare. Samo se šalim, obožavam te, ti si najbolja devojka ikad. Ja i moja devojka sada idemo da vidimo neki jako romantičan pogled. Gledaj kako lep pogled, jako romantično. Možemo da vidimo industrijsku revoluciju u svojoj punoj snazi. Ko bi očekivao da će Ted Kaczynski za par godina biti šašav. Ja, eno ga je još lepši pogled. Industrijska revolucija u punoj snazi. Ko bi rekao da će za par godina Ted Kaczynski biti šašav? Šta mislite o mojoj devojci? A? Si ljubomoran? To je moja devojka, ja, nemoj devojku da me diraš. Ti si moj problem. Devojko, sačekaj, pa spasi me! Mama će ti umreti! Devojko, pomagaj! Vidim, moram da dostavim, moram devojku da pustim kući. Okej, devojko. Okej, mislim da se me napucao u glavu i da sam je onesvestio. Jesi budna? Hello, devojko. Volim te, uvek i zauvek. Samo mi reci, jel si budna? Napucao sam je u glavu! Fuck, dobro, ali dobro, voli ona mene još uvek. 100%. Čekaj, ovo ne izgleda kao njena soba. Jel si siguran da si joj ti tata? Okej, ovdje bih želeo da završim ovaj video. U ovom videu smo svašta radili. Radili smo misiju kod Sean Maguirea. Radili smo misiju kod Sadie Adler, uspjeli smo da je rešimo. Radili smo bounty, našli smo devojku i potukli smo se. Vidimo se u sljedećem videu i ćao!